Holokaustske Nobelovke Mislave Šimborske. Pesma je posvećena jednoj mački koja je izgubila svog voljenog vlasnika i o njenim patnjama. Mačka u praznom stanu. Umreti, to se mački ne radi. Jer što će započeti mačka u praznom stanu? Penjati se po zidovima, provlačiti između nameštaja. To už ništa to nije promenjeno, a ipak je promenjeno. To už ništa pomereno, a ipak je porazmeštano. I uveče lampa više ne svetli. Čuju se koraci na stepeništu, ali to nisu oni. Ruka koja stavlja ribu na tanjirić takođe nije ona što ju je stavljala. Nešto to ne počinje u običajeno vreme. Neka se to ne odvija kako treba. Neko je tu bio, a posle iznenada nestao i uporno ga nema. Zavirilo se u sve ormane, protrčalo kroz sve police, zavuklo ispod tepiha i proverilo. Čak prekršila naredba i razbacali papiri. Sve više da se vrati, spavati i čekati. Nešto se on samo, neka se on samo vrati, neka se pojavi, vidjet će već da će se s mačkom tako ne može. Ići će prema njemu kao da uopšte neće, lagano, na vrlo uvređenim šapama i za početak nikakvih skokova ni piske, izvinite, nisam ponela način.